o jednom problemu koji je vezan za jednu opštu stvar. Mi smo u pitanju samo mi, advokati, njihovi interesi, najmanje. Prvo smo, evo, ponovo nestali. Znači, većina advokata u Beogradu je donela odluku da se taj zakon o parničnom postupku izbaci iz procedure. Međutim, ljudi koji nas vode postupaju suprotno. Apsolutno suprotno da je upravni odbor advokatske komore sinoć morao da donese odluku da se mora nastaviti u tom pravcu da se ospori taj zakon. Neka država preuzme na sebe odgovornost i donese ovakav zakon uprkos naših mišljenja. To je jedno. Na isti način, koristeći i našu neslužnost, donet je zakon koji se ticao notara, potom izvršitelja, pa onda ide ova medijacija, sad ide ovaj novi zakon. Suština je da država polako prepušta sudsku vlast privatnoj profesiji. Dakle, sve je to otišlo u privatne ruke, to više ne rade sudovi, oduzete su od države sudske nadležnosti i sad se uporno gura i ovaj zakon koji također treba da oduzme određene stvari iz sudske nadležnosti. Koje? Ko je tačno? Šta je ono što je najspornije? Mi smo stavili primjedbe na 137. Hoćete da vam ja nabrajam sad 137? Hoću ono što je za građane naj... Rekao vam je to već kolega. Da, rekao mi to već kolega, ne moram ja to da ponavljam. Dobro, samo da vas pitam, a šta kažete na ono što čujemo iz Ministarstva pravde, da će se proširiti radna grupa, da će biti uvažene te... Ne. Naš stav je da će taj zakon izuzme iz procedure. Neka država radi kako god hoće, ali ne sme niko iz advokature više da pregovara sa njima, neka oni rade ono što hoće, neka država donese kakve god hoće odluke. Naš stav je bio, kao i kad je bio u pitanju notarski posao, da se to sve ne prepušta privatnicima, pre svega vanparnični postupak, pa onda ostavine i tako dalje i tako dalje. Sad preko ove medijacije se ide na oduzimanje još se jasne drugih ovlašćenja. Sud, gubi se jedna grana vlasti, sudske vlasti. Eliminiše se sudska vlast, ostaje ta zakonodavna vlast i izvršna vlast koja je uvijek zloupotrebljavala zakon. Mislim, to je poenta. Kolega koji ima potvrđenu povredu prava na suđenje u razumnom roku u trajanju od 57 godina, duže, i još nije okončan jer mi ne daju troškove postupka. Kaže, pa što ste ušli u postupak? Imam postupak u kome je moje mrtvoj majici oduzeta imovina. Svaki pravnik zna da smrć stranke postupak prekida i na mesto upravnog procesa ili pravnu procesiju nastavljaju njegovi pravni benefit nastavljaju. Imam postupak u elitu prvom osnovu koji 13,5 godina traje, a tužilac nijedan dokaz nije dostavio. Ukazuje i molim kolega da pogledaju član 22 zakona o sudijama koji ruši kompletan zakonodavni i po kome sve sudije koje se bahate i ne primenjuju zakon bivaju oslobođene od svake odgovornosti. Druga stvar, stranka ne postoji ustavnim amandmanima, niti je zaštićena kako treba, znači, apsolutno ne raštivo. Ali vi, kao moje kolege, ja sam jako mnogo radila i sa Avramom oko Novog dinara, ja znam šta znači meri i znam šta znači kad neko krene da analizira ozbiljne stvari, da može da promeni ovu našu stvar. Dragi gledalci, s nama je advokat Bojan Čedić koji će nam objasniti šta je to najgore u ovim predloženim izmenama zakona. Pa najgore je što će se građaninu otežati ili onemogućiti pristup sudu. Mi imamo određeni nivo razvoja građanskih i ljudskih sloboda i to se garantuje Ustavom. Međutim,
imamo takvu situaciju da su banke napravile mnogo problema uzimajući građanima Srbije ono na šta po zakonima Republike Srbije nisu imali pravo. Posle odluke Vrhovnog kasacionog suda usledile su masovne bankarske tužbe, zapravo tužbe protiv banaka za povraćaj neosnovano uzetih sredstava, je li tako? E sad, banke, pošto ne mogu da menjaju sudske presude, odlučile su da promene zakon. Tako da prosečnom građaninu potpuno onemoguće pristup sudu. O čemu se radi? Radi se o tome da se pravo na pristup sudu ne može oslovljavati plaćanjem sudske takse. Međutim, sada će plaćanje sudske takse biti glavni preduslov da se uopšte o vašem zahtevu razmatra. Što će reći? Čak nije tu sad samo problem s bankama, problem je sa svim pravima koje bi vi inače imali pravo da zaštitite pred sudom. Jednostavno, neće se ulaziti u to da li imate pravo ili ne, nego da li imate novca da platite sudsku taksu ili ne. Tu se uvode još neki instituti koji su katastrofalni odnosno na našu pravnu tradiciju. Jednostavno, može se širiti spisak ljudskih i građanskih prava, nikako se ne može na ovaj način sužavati. Ja sam izuzetno ponosan na sve pripadnike ove profesije koji su tu i koji su prepoznali opasnost za malog čoveka i građana. Mi ovde ne štitimo sebe. I nama je, ajde da kažem, u nekom virtualnom svetu u interesu da nam u kancelariju uđe što bogatiji, a ne siromašan s kojim u 1001 slučaju mi radimo pro bono ili čekamo troškove par godina i tako dalje. Jednostavno, mi smo sastavni deo ove zemlje. Mi smo građani ove zemlje koji prepoznajemo opasnost nečega što bi moglo nastati eventualnom primenom ovakvog zakona. Radi se o tome ako građani, ako mali čovjek ne bude mogao da zaštiti svoja prava pred sudom, primenit će silu, uzet će pravdu u svoje ruke. A to mislim da nikome nije o interesu. Da sumiramo, gospodine Čediću, ako ovo prođe, neće biti pravde za malog čovjeka. Upravo tako. Ja ne mogu ni da zamislim tu strahotu da ova sramota koju su oni okačili na sajt Ministarstva pravde i nazvali nacrtom zakona, jednog dana bude obavezujuća norma. To će biti apsolutni sumrak i pravde i pravosuđa u Republici Srbije. Da li imate ikakvu komunikaciju s ovima gore? Nemamo direktno, mi smo izrazili neku svoju volju koju su oni odlučili da neće poštovati, oni nastavljaju svoje zakulisane igre sa Ministarstvom pravde. Otprilike neke informacije koje sam ja među poslednjima u direktnom razgovoru sa čelom komore dobio je to da mi ne možemo da namećemo naše zahteve državi. Ja mislim upravo suprotno, ovo je naša država. Mi ćemo u njoj živeti, neće u njoj živeti ni banke, ni MMF. Mi moramo da se izborimo za to da ona bude po našoj meri. Hvala vam, Jelice. Hvala vam. S nama je i advokat Dušan Mitić koji je došao iz Leskovca. Zašto ste vi, gospodine Mitić, ovde? Ovde sam danas da bih podržao kolege na današnjem protestu sa namerom da i našim delegatima, predstavnicima u Advokatskoj komori Srbije, a i Ministarstvu pravde pokažemo da se advokatura ne slaže sa postignutim sporazumom, da smatramo da je neophodno da se nacrt zakona o parničnom postupku povuče iz skupštinske procedure i da, koliko ministarstvo smatra, da je neophodno menjati taj zakon, da se pokrene postepeno, da se uvaže sve primedbe advokature uzevši u obzir da je zakon o parničnom postupku maltene 70% svih sudskih procedura koje se vode u Republici Srbije. Pitam ovo više ljudi koji ovde govore, prođe li ovo, hoće li biti uopšte pravde za malog čoveka? Vidite, sam nacrt zakona je napisan za 2 meseca, što dovoljno govori samo po sebi. Znači, adekvatne javne rasprave nije bilo. Mi smatramo da iza svega stoji pre svega loša namera da se zaštite određeni finansijski interesi i da se zaštiti interes države u smislu smanjenja broja sudskih postupaka i to veštačkog smanjenja broja sudskih postupaka. Dakle, tu najmanje ima mesta za malog čoveka i najmanje ima mesta za interes običnog građana. Imate li neku komunikaciju s ovima gore? Za sad ne, kao što možete sami videti. Hvala vam, Jelice. Hvala vam.
Advokatske komore iz koje apsolutno niko nije sišao da razgovara sa članovima svoje komore. Jadi beda. Hvala.